prošlogodišnja predstava, Slučaj Božana. Da. Koji lik tumačiš u predstavi? Koliko ste se pripremali, kako vam je bilo dok ste se pripremali i kakva je reakcija dece? Ja tumačim lik superheroja, odnosno Super Mička, koji dolazi da spašava Božanu, koji je oteo Vuk. Za predstavu se nismo ovog puta mnogo spremali, sve nekako bilo brzo, nismo imali toliko proba, ali na kraju sve ispalo super. Ali po reakcijama, s obzirom da smo juče imali dve predstave, danas dve predstave, po reakcijama dece, ja bih rekao da su stvarno oduševljeni, za razliku, mislim, bili su i onim drugim predstavama, ali ovom posebno. Tako da mislim da su djeca baš oduševljena, da im se baš dopala predstava. A koliko vam znači kada se bavite ovakvim radom mimo učenja, mimo aktivnosti koje se tiču vašeg studentskog, da tako kažem, života, da li to doprinosi vašem vaspitačkom pozivu? Pa ja mislim da doprinosi dosta i iskustvu i uopšte radu sa djecom. Tako da, znači mi dosta stvarno što se tiče, ja to na neki način doživim i kao jedan vid prakse. Eto tako.